Syngenta, pouzdan partner. Uvek uz vas, vaša Syngenta. Syngenta je u ovoj sezoni obogatila svoj program u zaštiti kukuruza sa novim herbicidom Elumis. Elumis je selektivni translokacioni herbicid na bazi dve dobro poznate proverene aktivne materije na bazi mezotriona i nikosulfurona, namenjen za suzbijanje i jednogodišnjih i višegodišnjih i širokolisnih i onih najtvrdokornijih korova i travnih korova u usevu kukuruza. Elumis se primenjuje u dozi od 1,5 do 2 litre po hektaru i možemo ga primeniti sve do 8. lista kukuruza. Prednost Elumisa je njegova izuzetna efikasnost apsolutno na sve prisutne korove i na one najtvrdokornije u usevu kukuruza. Zatim izuzetna selektivnost, odnosno potpuno je bezbedan za usev kukuruza jer se može primeniti sve do 8. lista kukuruza. Zatim ispoljava taj dvostruki način delovanja. Deluje i preko lista na već iznikle korove, pri čemu sprečava njihovo dalje nicanje i izaziva njihovu potpunu nekrozu. I plus deluje i preko korena, gde sa svakom kišom se ponovo aktivira i sprečava naknadno nicanje korova. S obzirom da je ovde reč o OD formulaciji sa ugrađenim okvašivačem, primenom Elumisa obezbeđuje se izuzetna pokrovnost lisne površine, odlično prijanjanje Elumisa za list korova, maksimalno usvajanje od strane korovskih biljaka i ispoljavanje maksimalnog njegovog efekta. Primenom Elumisa imamo taj komfor da u jednom prohodu suzbijemo sve prisutne korove, znači u usevu kukuruza, i širokolisne i travne korove, da iza sebe ostavimo potpuno čist usev do kraja vegetacije i da obezbedimo kukuruzu da ostvari svoj genetski potencijal i maksimalni prinos.